Do reči, Ivana. Što se tiče Sanje, i pre nego što sam ušao ovde, kada su vam pitali da li te, postoji neko te pozitivno iznenadio od osoba koje ne poznaješ, rekao sam da je to Sanja zbog njene, rekao sam izuzetno je rečita i neko ko razbija predrasude o tome. Tada sam rekao da sam slušao jedan njen razgovor kod drveta koji je bio, ne znam, 25 minuta i nisam uopšte prebacio. To je možda i 2-3 klipa koje sam tada pogledao i bilo mi jako zanimljivo, izuzetno rečita. I ona isto ume da rezonuje lepo stvari. Ima izuzetnu memoriju. To sam skapirao kroz njenih par izlaganja gde se vrati par meseci unazad i onako uzme i pap jednu situaciju, drugu, treću, četvrtu, petu. Treba imati ozbiljnu memoriju za tako nešto i ozbiljan mozak, tako da ona neko ko razbija predrasud o tome da ako ima silikon da ne zna da progovori, ne može da sastavi dve rečenice. Dopada mi se i to kod nje što je i duhovita, ali sam je zamerio i jedina stvar koju bih i zamerio, ja neću govoriti o toj situaciji što je se desila, jedina stvar koju sam je zamerio kada sam je davao budžet i koju ću je zameriti sada i mislim da je to možda negde neka njena crta koju bi trebalo da promeni da bi bila još bolja, a to je da ume da bude podla i kvarna. A ne mislim na to kada nekom odgovori na neku prozivku ili bilo šta, nego mislim kada ume da udari najgore moguće, kad sam rekao da udarala na porodicu nekim ljudima, tako da tu je kvarna i podla, a to što će da odgovori nekom neku prozivku na način na koji je možda i nju neko uvredio pa da uzvrati istom merom, tu smo gde smo, tako se neko bira da se tako bori, tako da smatram da si kvarna i podla samo zato što umeš da udariš tu najniže gde najviše boli nekog. Tako da sve ovo ostalo, eto kažem, interesantna si mi, zabavna. Žao mi je što sam ti onako odgovorio i ti kada uvrediš nekog shvatiš da si pogrešila, imaš i tu crtu, kao što ću i za Filipa reći, kad kažemo da je dobar momak u dubini duše sa nekim lošim postupcima, tako i ona negde shvati i bude žao i zbog toga smatram da nije kvarna onako trajno, nego eto, nalazimo se tu gde se nalazimo, pa na taj način pokuša da se odbrani. Tako da, što se mene tiče, eto, imam lepo mišljenje o tebi, samo bih ti zamerao te stvari. Što se tiče Filipa, kada sam bio u nekom boljem elementu, mislim da sam imao jedno izlaganje, ne mislim, nego imao sam izlaganje gde on sam rekao da ga u dve godine možda i niko nije bolje opisao od mene. Tada sam govorio da je neko ko onako totalno ide iz krajnosti u krajnost, gde je dobar momak sa svim lošim postupcima koji nekako prevale preko svog tog dobra koje on posjeduje u sebi i onda ljudi ne mogu da, mogu samo da kažu da je dobar u duši, ali da ima jako loše postupke. Da je inteligentan, to su svi pričali i jeste tako, da je neko ko lepo rezonuje, ko vidi neke situacije unapred, ali za druge odnose, da, kada je on u pitanju, takvi smo, verovatno i većina nas, vidimo bolje i bolje, umemo da posavetujemo druge nego nas, da se pogubi u svim tim odnosima. Ljubovni malo pre je rekao da ga totalno ovaj prostor, da kažem, izludi, da se pogubi u ovom prostoru, da i u nekoj, negde ga i razumem. Jako smo slični kad su te neke stvari u pitanju i kapiramo se kad su neki odnosi sa ženama, s tim što ja imam neku kočnicu, pa tu stanem, pa to sve bude na pola, a on ne, on tera do kraja i onda se pogubi u svemu tome i mozak mu se onda fokusira na to, a ne na sve ostalo što se dešava sa strane. Tako da je nesebičan. Nesebičan je pokazuje milion puta. Tako da sam tada pričao da ide iz krajnosti u krajnost, jer dokazuje nekad i da je sebičan. Koliko je nesebičan? Nesebičan je u pružanju svih, da kažem, nije znam, i hrane i ovog i onog, a sebičan je kada sve želi samo za sebe, odnosno da u tim trenucima zahteva mir, tišinu i ostalo, tako da nekada nema obzira, a nekada je izuzetno obziran je u milion situacija. Na primjer, pre neku noć sam čuo da kada ima raspravu, govori da Lili diže napolje, da drugi ljudi spavaju, a onda, na primjer, se dogodi
totalna kontra za 24 sata gde će on da uzme i da razlupa, na primjer, garderobar. Tako da, jako zanimljiva ličnost, naravno, za reality, a sve u svemu, kad se sve sabere i svi utisci kad se saberu, posle svih loših njegovih postupaka, gde je bio najgori po sebe, naravno, kao i većina ovde, ne zato što neko ne sme da mu kaže da je on loš, nego zato što mislim da stvarno većina nas misli da je on dobar momak i mislim da je, kao što sam pričao, i lojalan i odan prijatelj, to sam uvek govorio, neko ko ima te neke i ulične principe i kodekse, ali prema svim tim ljudima za koje on smatra da su njemu prijatelji. I možda da je ovde ulazio sa takvim stavom da nema ovde prijatelja, da nije došao da gradi ovde prijateljstva, verovatno ne bismo ni imali šta puno da mu zamerimo što se tiče tih nekih drugarskih prijateljskih reality odnosa. Tako da, eto, nema šta. U svim onim situacijama što se dešavalo u ovom, da kažem, ajde, mom druženju sa Dalilom i Troglu i sve ostalo, nisam čuo ni jednu ružnu reč od strane njega. Nikada se nisam našao prozvanim kada bi govorio ovde za neke ljude da su ovakvi ili onakvi, zato što smo uvek nekako i sa strane jedan drugom govorili šta mislimo. Tako da, njega sam, mislim da sam svaki put do sada njega ostavljao, a sad ću da pošaljem njega, ostavit ću Sanju, eto, na neki način, ajde, ostao dve nedelje do kraja, nije neki način da se iskupim, ali mi je žao. Žao mi je kad se posvađam sa ženama, žao mi je kada vičem na žene i žao mi je kada pokušam i ja njih, da kažem, da uvredim. Sanju mislim da sam u nekom svom revoltu i besu, jer sam bio ljud, želao da ponizim, da uvredim, tako da, eto, ostavit ću Sanju, poslaću Filipa i to je to. Lepo, detaljno. Hvala, Anđelo. Anđelo je sačuvao Sanju, postao je Filipa Cara. Sada ćemo čuti Marka Đedovića i njegovu nominaciju. Marko, dobroveče. Dobroveče, tebi. Dobroveče, tebi, gledalcima. Evo, krenut ću od Sanje. Ajde. S polja kad sam gledao, dobio sam neki klip gde je Sanja negde nešto komentarisala sa Mimom i rekla joj, ne pominji Đedovića, da mi se ne natakari na grbaču kad uđe. I to je meni bilo zanimljivo i simpatično. Kada sam ušao ovde, ali pre toga sam već čuo, pričala je neke izlaganje i imala i bila mi je interesantna jako. Zato što sam imao predrasudu, kad je vidim s ovim viršlama na ustima, to sam joj na ulazu rekao. Da, kupi kaža ume da zavara, stvarno. Da, da. Kad sam je s polja... Da. Kad sam video s polja, delovala mi joj ova nije normalna, jer sam imao predrasudu da niko normalan ne može staviti tolika usta. Realno. I niko pametan da ne može da prepozna da mu... E, ali kad sam ušao, Sanja mi je bila zanimljiva i kada sam ušao posle toga vremena mi je postajala sve zanimljivije i zanimljivije. Čak mi je i način na koji ona govori vrlo interesantan. I volim i da pričam s njom nekako. Evo ja i kad pričam o Sanji, ja se nasmejem. Znači, uvek mi je zanimljivo, ne znam šta u njenom glasu, ne izgovor taj, ili akcentovanje, ili nešto mi je tu, ili ta boja glasa, ili to nešto, kao da funkcioniše sa 0,1% negde snage i svega ostalog. To mi je bilo jako zanimljivo. Što se tiče sadržine izlaganja, kada Sanja govori, vrlo sadržajno priča i ja volim da poslušam kada ona da komentar za neke stvari, ali isto tako jednom kad joj neko odgovori, ona se odmah prevrne. Znači, negdje sam je tu poistovećivao sa Mikijem. Miki priča, oni pričaju, ali ako ih žacneš, odmah imaju drugačije mišljenje, najcrnje moguće. E, tu sam je negdje poistovećivao sa Mikijem i tu negdje... u tom delu, tom crtom i u delu gde voli da je kontraš, u svemu. Ja mislim da ona kada ide, kad teče tema ovde za stolom i kada petoro ljudi kaže otprilike negde slično mišljenje, Sanja razmišlja, a šta ja mogu da kažem, a da to ne bude ovako, nego u kontru njima, pa da te istera iz pameti i onda sedne i smeje se. To su stvari koje su meni kod Sanje jako simpatične. To šta je bilo, prošlo, taj seks i ostale stvari. Malo pre kada sam govorio, Sanja, nisam se tebi obraćao, mislio sam Sanom da se raspravljam, ja volim Sanom da se raspravljam. Zabravljam. Da, pošto Ana pri... Šta ti je slivac? Tako da, Ana kad ustane...
Ana kad ustane priča kao da se nikad ništa ovdje nije desilo i da priča iz aspekta osobe koja je tek ušla u reality o kojoj niko ništa nije ni čuo, ni video, ni bilo šta. Tako da se na Anu odnosilo, ne na... Verujem. Tako da, što se Sanje tiče, meni je Sanja simpatična. Ne znam ja uopšte da li smo mi imali neku svađu ili bilo šta, ne. Tako da... Sanja je meni maksimalno simpatična i interesantna. Ja bih ostavio Sanju negdje u realitiju do samog kraja, jer ume Sanja da zablista u određenim trenucima kad ne očekujemo. Milice? Tako da sad kad smo svi negdje pri kraju i živaca i nerava i snage i volje, iskreno govoreći, ni volje više nemam, ume Sanja da zablista, tako da iako ode u duel, eto, apelujem da glasuju za Sanju i da ostave Sanju. Što se Filipa Cara tiče, milioni prvi put, pričamo Filipu o svakoj... Ja ne znam da li postoji situacija koja se Filipu Caru dogodila, a da ja nisam pričao o njoj, o toj situaciji, ili za stolom, i za stolom i duplo u pušioni ili negde sa strane, da nismo raščlanili situaciju do najsitnijih nekih crevca. Znači, da nismo ušli u 12-palačno i u slepo crevo koje je već izvađeno. Negde smo probušili i prošli dole. Tako da smo do te mere razlagali, analizirali sve te neke situacije koje su se i dešavale. Pa, da li smo u pravu, da li nismo u pravu? Mislim da sam u tim trenucima da smo bili u pravu, jer da znamo bolje, drugačije bi zaključili. Tako da... Što se Filipa Cara tiče, ne padavi na pamet ponovo da komentarišem sve ono što sam komentarisao. Samo mogu reći da mi je Filip Car draži od 90% ljudi u ovoj kući. Jedina, jesmo se raspravljali vrlo često, ali nikada se nismo svađali. Sećam se u Trojici kad je on ponešen, on nije taj lik, niti provereno znam da nije takav lik. Kad su krenule neke priče od strane nekih ljudi, naši, vaši, ovi, oni, meni se sere od tih priča, takve ljude ne cenim. Tu je Filip isto tako nešto kao izgovorio i onda tu smo negde ušli u neku žešću raspravu, tako da... Posle sam imao za cilj da zavadim sve njihove sa njihovima, a ja sam se svađao sa svojima. Tako da ja tu negde, mene to jako nervira. Jel misliš da najviše ceni tvoje mišljenje? U kući, budi iskren. Pa mislim da da. I mislim s razlogom. Ne da te sluša kao ti nešto kaže da on uradi, nego da ga najviše zanima šta ti misliš o nečemu. Ali ja mislim da Filip Car nikoga živog ne sluša, da Filip Car mnogo puta ni sebe sam ne posluša, a ne nekog drugog, tako da su to samo, po mom mišljenju, i komentari i priče ljudi koji, i svih ovde ljudi koji bi eventualno da naprave neku dinamiku, jer je Dalila Paljevina pa bi skočila na mene, pa bi to možda bilo interesantno u tim nekim trenucima, da se potpuni tih nekih 10-15-20 minuta koliko bi trajala ta naša svađa, a da bi oni sedeli, češali jaja i gledali eventualno u plafon ili eventualno neke sise preko puta neke ljepojke. Tako da ne mislim da je tako. I kad je stiglo pitanje, to sam rekao i Dalili danas, ti si mi natakarila te budalaštine na grbaču. Ni danas, juče, prekriče, više ni ne znam koji je dan, ni šta se dešava. Tako da ne mislim da sluša Filip Car mene. Da, mislim da ceni moje mišljenje. Da, u mnogome ja cenim njegovo mišljenje kada nije u većini stvari se negde isložim, kada nije on direktni učesnik nekih dešavanja, kada je on učesnik direktnih dešavanja. Filip Car ume, koji svi mi, negde da nam se zamuti svest o dešavanju, zato što smo direktni učesnici, pa nekako uvek mislimo da smo u pravu, dok nam neko ne kaže, jebote, ne leti krava, šta vam je? Ne, pa to je lepo. Dosta, bre, i vi lepo, jer više ne dekoncentrišete me posle 9,5 meseci jedenja gova. Posle 9,5 meseci jedenja gova, na kako se ko pomeri, ja se dekoncentrišem. Tako da ne sluša, ali mislim da ti odgovorim, mislim da ceni i mislim da ima i šta da ceni, iskreno govoreći, jer neću više ni biti skroman, mislim da ima i šta da ceni i treba i za razliku od 99% ljudi, ja sam svoj način razmišljanja dokazao nečim za što ovi ljudi imaju priču da imaju ulično to nešto. Tako da, za razliku od njih, ja nemam ulično, ja imam formalno.
Tako da, ali ko ima uličeno, tu su uličari, tako da šta da radim. Što se mene tiče, Filipa Cara ne bih poslao, pa 90% kuće da je preko puta njega ne bih poslao Filipa Cara. Filipa ostavljam, Sanju šaljem. Hvala, Marko Đedović je sačuvao Filipa, poslao Sanju Grujić, sad ćemo čujemo Minu Vrbaški. Znam da nešto na š, ono Vrbaški mi bilo u glavi, razmišljam. Izvoli, dodaj. Što se tiče realitija i svega ostalog i pre neki dan, i vrlo često ja to kažem, ovakvog giganta Bog neće naći više za realiti. Čovek koji se svađa, koji razvodi, koji ulazi u veze, izlazi iz veza. Pije, kocka! Ima seksualne odnose. Ne mora da spava. Tuče se, svađa se. I na sve to komenta ima snage da komentariše i druge teme. Takvog giganta za reality.